Ono što je vrlo interesantno, a to je da ćemo naravno kroz sve ove beovizijske, evrovizijske učesnike imati zaista jednu zajedničku stvar, a to je da većina njih ima upravo ovakvu konstelaciju brojeva 4, 7, 2 i provlače se ti brojevi naravno kroz njihove datume rođenja. Pričamo o Ani Đurić, o pobednici pesme Beovizije, ali ja se iskreno nadam da će biti pobednica, evrovizijska pobednica. Sad, naravno, nisam subjektivna, vrlo objektivno radim svaki datum rođenja. Ono što je interesantno kod Ane jeste da je ona rođena 12.10.78. i ima konstelaciju kodova 472. Ana je neko ko je vrlo onako stabilna, jedna stara duša, znači ima to u sebi i ovaj njen uspeh nije slučajno. Ja sam sigurna da je ona imala prilika i ranijih godina da se pojavljuje i da bude na neki način drugačija od svih. Međutim, ova godina je morala to da donese. Ja iskreno se nadam da će ona i biti evrovizijska pobednica iz razloga što je u godini liderstva, odnosno u godini gde mora biti bitna, gde mora da se pokaže, gde će da dominira. To je sunce, to je glava, to je uspeh jedan veliki i generalno ovo je godina koja je njoj odlučna za posao. A ovaj ceo outfit koji danas imamo, ja mislim da će cela Evropa imati za manje od mjesec i po dana. Pobednica naša evrovizijska jeste Marija Šerifović. Mara je rođena 14. novembra 1984. i imamo i ovde 742. Samo je drugačiji red brojeva nego što imamo kod Ane. Mara je dosta intuitivna i moj neki savjet za nju jeste i kad bira pesme, kad bira saradnike, da se vodi nekom svojom intuicijom. Vrlo je emotivna, iako ona to negde ne pokazuje. A ono što je jako zanimljivo jeste da ova godina odlučna Mari za posao, pa čak i kontakte sa inostranstvom ili će nešto sarađivati sa ljudima van ovih prostora, mogu to čak biti neki saradnici. Ne mislim na bivše ex-ju zemlje, čak što više mislim na neke zemlje baš inostranstvo, kao što je Švajcarska, Austrija, Nemačka i to negde može na neki način tamo malo da se proširi njeno tržište. Emotivno nije baš nešto dobra godina ova, ali Bože moj, neka se usredsredi na muziku, na posao i bit će jako dobro. Željko Joksimović, kao neko isto ko je i bio učesnik, i pobednik, i naš predstavnik pesme Evrovizije, on je rođen 24.72. Opet, kod njega je samo malo izmenjen, ne samo red brojeva, nego on ima jednu šesticu, pa jednu sedmicu i jednu jedinicu. Ovo je čovek koji sve pesme radi iz duše, po osjećaju i tako ih i peva. I imamo priliku zaista da vidimo da su njegove pesme sve emotivne i ljubavne, jel tako? Verujem da je negde dosta vezan za majku, da je majka jako bitan faktor u njegovom odrastanju, u njegovom životu, ali ima tu sedmicu. To je ta umetnost, to je ta muzika, to je čulnost, osjećaj. Znači, receptori njegovog čula su i tekako izraženi. Ovo je godina također velikog uspeha za Željka. Mi znamo da on ima i svoju televiziju i da čovek zaista radi ono što se kaže multipraktike. Jedan jako vredan čovek, jedan vrlo sposoban čovek i ono što je jako važno jeste unovčiti sve to. On je to i uradio, tako da ova godina samo može dati dobre stvari i za njega, i za njegov medijski prostor, i za njegovu televizijsku kuću.
Bojana Stamenom i ja prvenstveno Bojani čestitam na kilogramima koje je oborila u zadnjih godinu i nešto dana i to svaka čast na tome. Ona ima 369 konstelaciju njenog datuma rođenja, jedna devojka koja donosi sreću drugim ljudima, bukvalno. I kod nje postoji taj jedan mali problem što ona još uvek nije došla u godine kada će moći svoj rad, svoj trud naplatiti u pravom smislu te reči, da je imala, što bi rekao naš narod, prođu kad je Eurovizija u pitanju, Beovizija jeste i to je bila godina kada je ona imala poklapanje Jupitera i Venere. Znači sve se nekako podesilo onako kako je ona želela i to je bilo super. Ova godina je godina kada ona rešava neke svoje bitne probleme, godina kada bi mogla zaista opet da se vrati muzici na neka velika vrata, pogotovo tamo od leta ove godine jer je dobar period. Hurikane, one su divne devojke prvenstveno i videli smo da su glasovne mogućnosti fenomenalne. Ksenija ima također konstelaciju 7-7-5. Ta devojka, ja mislim šta god bude htjela da krene da radi, da će ona moći da završi. Međutim, jedna stvar je jako važna, jeste ne vidim ja nju u grupi, kao grupi. Bilo da je ona sestra, majka, tetka, znači timski rad kod nje ne prolazi. Ona mora sama da bude, da bi sva ta umetnost koju ona posjeduje, sav taj raskošni glas, talenat, ona sigurno ima talenta i za glumu i svašta nešto, mogu doći do izražaja. Kada je Ivana Nikolić u pitanju, ona ima 268. Jako emotivna, lepa devojka, ali devojka koja će sama sebi zaređivati koru hleba, što bi se rekao, i nije uopšte ono u fazonu mora biti u grupi, ne mora biti. Nju sada postaviš, ne znam, za sto i kažeš tu moraš da sediš i da pevaš, ona će tako da radi. Kako se to kaže, poslušna žena, tako. Ali će imati uspeha ove godine i vrlo postoji mogućnost da se osamostali, da krene nešto sama, da se na neki način sama snalazi u cijeloj toj priči. Ove godine je jako dobra za novac, za karijeru, pa i čak to ako odluči da bude sama, samostalni izvođač, da je to super godina. Kada je Sanja Vučić u pitanju, ona je devojka koja ima slične kodove kao i Ana Đurić, 742, ona će uspeti kad tad. Znači možda njen talenat, možda sve ono što ona posjeduje još nije toliko došlo do izražaja, ne možemo da zanemarimo da ima svuda, da je interesantna, i kao pojava i kao kada je izjave žena i sve. Tako da ja očekujem od ove godine da se ona usresredi na sebe, na svoju karijeru, na svoje pesme. Biće ovdje dosta i putovanja, biće ovdje dosta mogućnost da se neke stvari menjaju kod nje. I očekujem, ali zaista očekujem negdje do kraja ove godine da one postanu solo pevačice.